odmah ga vidim zatvoru. Jel mi je blinkao crveno? Više da ne radi. Ovo je tamo blink. Još se poređali na tom filmu. Ajde, idemo. Ajde, ajde. Who is the fucking guide? Ajde jabor. Ajde jabor. Znaš kako je sad uradio trostruki? Nijem, ali sad sa leđe uradio sam. Ovo je. Sa leđe su krenali. Otvorni sam. Dok nema noge na ramena, nije to to. Ima na snimku. Noge do popuna. Gdje koja mi struje, sjelica. Ajde, aj, snima, aj. Ti uvijek spunjaš! Aj, aj. Cepaj, snimam, aj. Ide gas, ajmo. Idi za njim. Hop. Jo. Ide rulj. Куда? Кошо, не ли се вам? Је ли тврдо ту, брат? Nema čekanja. Oni ga tamo da. Ja pojedam. Polako, ej. On je jedan put gledao. Budale. On se napasta za put. Оп. Оп. Куда наиболее спрыгнуть? И вот тут, по-моему, шума. Thank you.
Kako ste jedno? A? Ten. A? Kuda sad? Hajde, Bogi batido. Ajmo. Ajmo jedan, drugi, treći, peti, ajmo. Ajmo.